Jona, mi kod tebe upaljač? Jesi, vratan. A gdje je Tara? Aj napolje da izađe. Neću ću napolje da završim. Pa ne mogu posle dve godine. Što ti za mene ti sad ne bi saslušao? Pošto si ovdje zbog mene, preko moje pičke da se izreklamiraš, nešto da me slušaš. Sad izađi ako si moja podrška, nemoj da me kanališ dole. Pa nije, evo, pa ja te slušam. Pa ne, ne slušaš se tako. Nije, ja te slušam. Pa ti si ovdje da bi bio šmeker bar. Kakav šmeker? Možeš po medijima da se eksponiraš slovo. Zbog toga si ušao. A meni to ne treba, šta će meni? Pa trebalo ti je, vidiš da ti treba. Da ti nije trebalo, ne bi ušao. Ja to ozbiljno sad tvrdim. Zbog toga si i došao. Pa, sad ste svi mama, tata, babe, dede, sad se ajmo svi u mediju, slobodno. A sad svi bre, ti Zilka sa najveći spratiocima, top ste. A sve preko mene, čaba, jebi. A sad će meni da proradi inat. Sad će meni da proradi inat. Nisi udostojio kući sa ženom da pričaš, da možeš sa mnom da razgovaraš. Kakav si ološ. Da sedneš jednom, da budeš iskra, ne da lažeš i mene i nju još pet sa strane, bre. Ajde, bre. Ja sad i zašto nisam i dalek. Izađi napolj tamo da pričam. Izađi napolj tamo da pričam. Izađi tamo da pričam. Pa neću ovdje da razgovaram možda. Izađi da razgovaram, isti kao i ti. Pa isti kao i ti. Napadaš mu stvari koje nemaš argumente, za koje nema... Ja ću ti pustiti sliku ove što se javila. Svemu ću ti pustiti, sve ću ti pustiti, sad ću ti složim sve, po redosledu. Pa sad ću ti po redosledu. Ha, ima pet, pa gdje sam broj uvola, evo, kako se može uvati broja pet, pa nevjerovatno. Ali ne, ali ti si navela to, ali ništa samo onako... Navešu ti ja ime i prezime, sve ću ti ja navesti, pa nemoj da se ti psekiraš ništa, pa ja znam s kim imam posla. Dobro, meni Milan ispriča sve. Baš si ološ. Isto kao i ti. A neće se preko mene, dosta je bilo više preko mene, dosta, brate, mili. A evo nije ću, ja se sklanjam u te. Zurni su ti, znači vidi, maksimalno, pa dosta je bilo više. Tvog urni sam i jahanja mene. I jahanja mene. Sad ću ja da uzješem tebe. Pa možeš, meni ne smeta. Pa ni meni ne smeta, neš biti niti žrtvica, niti ne znam ništa. A kao čega žrtva što je? A ništa, veruj mi. Ađe, još moći se proličiš kao bivši ljubavnik Dragane Mitar. To će ti biti zvanje, tenisero. Ozbiljno zvanje. To će ti biti zvanje. Pošto se tako si ponovila, toliko o tvojoj karijeri, ubi Bože. Sad ćeš se samo tako provlačiti. A može biti ostati samo bivši ljubavnik. Moje ime i prezime, to ću da platim, da otkačim. Nema potreba. Jesi samo za to, za drugo ništa i nisi. Za jebačinu i doviđenja, prijatno. Samo za kombinaciju, vikend turu, za to si ti. Stoji u neko ozbiljno što... Ne, daj ti Bože, sakloni. Možda budeš samo bivša torta. A to. Kraj. A i tako šalješ to na 10 brojeva. I to je istina. I to tvoj drug plaki kaže da pošliš, pošto je rekao, ti da pošliš na 10 brojeva. 101 ružu, medvediće i torte. Možda nastaviš da šalješ slobodno. Već će se javiti onaj kojima si poslao isto. E, tako da slobodno možda. To je laž. Možda šalješ sad svakoj. Pogotovo posle ovog opala sam ti marketing do jaja. Malo si ovdje, tako da si sve ti top do jaja. Ne ješ mene da kanališ više. Ni ti, ni bilo koji više. E. Pun mi je kurac i obača na baterije. Vazda će tebi biti, da. Ti mi pričaš o ljubavi i emocijama. Ajde, molim te, bre. Ne znaš ni koju si voleo. Saberi se u svoj glavi. Svako je ista priča, po defaultu, copy-paste.
isto medvedići, isto medice, isto tortice, isti kučići, pa mislim nešto originalnije, novije. To ti zvučeš sad. A gdje su te tvoje ljubavi, što te nisu eksponirale, to kad si takav, neodoljivi. Da, baš mi je top eksponiranje. Ne znam kako. Pa, očinom ti je bilo potrebno. Baš mi je top. E, sad ćeš da, ako ne ideš sad ženu svojih stova, mi nećeš naći nikada. Ne treba. Posle ove reklame, ovako je, treba da si vidi kakav si. Prelazim na muškarca. Pa i vidim, evo, počeo si, pa nije ni isključeno, pa nije ni čudo da si mala bi, mala lama, mala tamo. Ovo je odlična stvar, pa da, vodliš ti i muško i žensko to, pa da, odlično, to se i vidi. Top. Vas da je tako bilo. Bravo, proziva jeve i ostalo, a pogledaj šta radi ovde s Brendonom. Ko me daš? Otac, 40 godina, sedam u muškarac u krilu, mazi se i češka se. Užas. Dobro, užas. Majko, 30 godina. Užas. Oženjen čovjek. Čemu pričao? E, moja cola. Ružno je na decu, ali nema veze. Sad pređi na muškarca, slobodno. Ne, ružno je na decu. Ali dobro, to je tvoje, to je tvoje društvo, pa ste na... To ti je fetiš, to ti je fetiš. Ne, ružno je na decu. To ti je fetiš. Pa ružno je. Nemoj misli, patetisati ti, patetičar u jedan, znači nemoj da... Kad nemaš šta pametno da kažeš, vataš se za to. Ružno je. Znaš što liči da se grliš s Brendonom? Ružno je. Ti gledaju kući, porodice, ostali, svi. Ajde bre, meni će se gledati, ružno je sa decu, ružno je za... Ne, nemoj misli da mi patetike... Tvoje patetike mi preko glave, ti i tvoje patetike, o čemu ti pričam? Rekao Milan, dobro je rekao Milan da će ti to zasmeta na kraj. Šta? Milan pre par dana rekao kad se posvadi Dragana će mu Brendona prebaci. Šta? Hvala, dečko, car si. Za šta? Pa rekao ti je pred nedelju dana. Idi ti na rođendan. Pa nego šta ću? Idi ti na rođendan, pa na rođendan sa drugaricama svoj, idi na rođendan tamo. I sad ove što su trudne i što nisu trudne, idi na rođendan. Jebem. Znači, idi na rođendan. Kupi tortu. Dobre. E, moj. Ko vam ne daš da umre, tati ne da da živiš. Vas da bilo. Kok iz blata podigneš, taj te posle sa istim tim blatom zalijepi. Vidi i narod pa se smeji. Treba se ovako glika nije videlo u životu. U životu, ovo se nije videlo. Unazad farme i zadruge i svih realitija sveta. Ovo je medicinski fenomen, specifični slučaj. Ovo nisu videli u životu. U životu ovo nisu videli. Zinka će uzeti para i... Da, moguće, samo ja najdem na ovakav slučaj, samo mene može ovakav slučaj da zadesi. Ovo je strašno. Šta? Ovo je hit. Ovo nisam videla u životu, ni u filmu. Ovako u filmu. Da ovo postoji ovako nešto. Da bi neko pričao, reka bi, pričaš bez veze. Da vidi, sam mu jebo kevu malo, gled. Poverovala uopšte. Sobrat. Od muke se smijem, veruješ. Ti si učin jeo kojadu, tako da se preša. Sam znala da iza lažnog profila ne može ništa normalno da se pije. Lepo mi majka govorila. Ne odgovaraj nepoznatim ljudima. Nikad ne znaš ko se krije iza. Nikad ne znaš ko se krije iza, razumeš? Znači, ne možda, znači, strašno. Umre, taj ti posle ne da živiš. Lijepo ljudi kažu, vrebaju manije sa svih strana. Iza drveta, iza haustora, na društvenim mrežama. Znači, sa sve strane manijac. Haustora? Na, pa da. To su seksualni manijaci. Čekaj, sam slavno ti se javio. Pa, gospodin imao više vrsta profila. Zašto sam... Pa, od 100 poruka što sam posle jedino se ona javio. Slavon, evo. A to je sportski sindrom, ovo samo ideš ovaj face copy na 100 para. Ja to radim sa zvanjem. APP. Nema veze, sada je raskin kad mu identitet, sad ima pravi profil.
Evo moj mate, mlaci, zapamti u životu, ko misli dao da umre, kog si iščupo iz blata, tate posle u to isto blato. Ne, kog si ukopo samo u kanal i sjebom u sve. I tati posle više ne da da živiš. Taj dođe da ti naplati sve. Tati ne da da živiš. Nego ti nego platiš, još zamisli, još pomogneš, još platiš i još nije zadovoljno. Ne znam šta ti pomogne. I još nije zadovoljno. Ne znam šta možda ti pomogne. Ništa. Samo te unesreći. To mi je drago. Drago mi je da sam te unesrećio. Spustite, unesrećite, dovedete do suza, da ti bude loše, da ti bude katastrofa, da se srozavaš i onda time se hrani i to je njegova hrana. Tako. Da gleda kako se neko pati, plače i ostalo. Time se hrani. To je duševna hrana. Kom ne daš duševna da umre, hrana. Tati posle ne da da živiš. Duševna hrana. Da, a da Hitler u zakoni. A da što ne pobedi ove Ruse da zavladaš svijet? Bog ti da. Ali to je uvijek u životu, gdje god pogineš za nekog, on ti ovako, on ti posle poseri. Pogotovo gineš na dva fronta, pa da. Pa gledaš gdje ti je bolje. Da ti se stolica ne izmakne, pa da, to kad vagaš, to je najjače. Dva su dva, pet, šest je previše. Pa pet, šest, kod tebe, tako je. I 10 je mnogo isto. Znam. Pa jebi ga. Jedna je odgovorila, znam si koliko je bilo onda, 100 verovatno. Ne, ja molim si, rek, sve te što su bile, nek se javi. Si izjavi. Pa evo, polako, počele su. Javit će se. Tek su krenule. Pa ne mogu da se jave kad ne postoje. Ma jeste, pa da, pa ne znam ni kako se zvao. Verovatno Nikola Marko Ozem i tako pozvao. Svašta. Pa ta. Provalila si ga. Vizi koje njoj budalaštine. Ja se od muke, znači ja ću da puknem. Da, da. Bože, takvu iskrenost nisam videla u životu. Neverovatno, majke. Pa neverovatno. Vas da su naši stari govorili, kom ne daš da umre, tati ne da da živiš posto. Da, jeste. Kako si ti zajebala, kad ja nekada u žovam nisam u životu sve? Ne znam kako sam se zajebala. Gdje ti je mozak? Evo je Zorica koja juče priča za tebe da si kurva. Juče si pričala za nju da je kurva. A za to si dobila uveče ono objašnjenje, samo da znaš zbog čega ti je. Jesam joj rekla jednom da je kurva, da. Pa jesi. E, za to si dobila ono si...